Deonica autoputa Miloš Veliki od Surčina do Obrenovca biće otvorena sutra u 11 sati, a otvaranju će prisustvovati i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Deonica je duga 17,6 km, povezivaće autoputem ceo potez od Beograda do Čačka u dužini od 120 km. Završetkom i tog dela autoputa od Beograda do Čačka moći će da se stigne za oko sat vremena. A mi smo proveravali kako izgleda ta saobraćajnica dan uoči otvaranja. Ali šta kaže Obrenovčani? Velika gužva, kolona, zastoj, sve to uobičajeno kada se preko Umke Barića uputite u Obrenovac. Ali od sutra biće sve drugačije. Otvaranju koridora 11 posebno se raduju Obrenovčani koji kažu da su gužve kod njih svakodnevica. Biće mnogo lakše i za putovanje i za vozila i sve smanji se, rastereti se saobraćaj. Kraće do Beograda sve. Prestižemo. Prestiže. Tako, manja gužva. Kali smo i dočekali smo, valjda ćemo dočekati bolje dane. Sam će se skratiti put i skratiti problemi na putu. Vjerovatno će nam značiti da bi brže stigli do Beograda kad imamo potrebe za Beograd. U zadnjih 50 godina nije urađeno koliko je sad urađeno. Otvaranje dela autoputa od Surčina do Obrenovca, autoput Miloš Veliki preko Surčinske petlje povezan je sa koridorom 10 i Beogradom. Autoput ima 12 mostovskih konstrukcija. Najkraći most je 11 metara, dok je najduži upravo ovaj ovde kod Obrenovca i njegova dužina je oko 1600 metara. Ova deonica ima i dve petlje, jednu kod Surčina, drugu kod Obrenovca, gde se autoput Miloš Veliki nastavlja prema Čačku. Obilaznicom oko Beograda kod Surčinske petlje stizaće se do Obrenovca za samo nekoliko minuta. Najveću korist imaće transportne kompanije koje će transport robe vršiti neuporedivo brže i jeftinije nego do sada, a svima onima koji se upute u Obrenovac i Surčin biće olakšani pristup atraktivnim sadržajima koje te opštine nude. Dakle, u 2020. godinu ulazimo bez gužve ka Obrenovcu, a za manje od sat vremena stižemo i do Čačka. I tako do neke sledeće deonice u velikom broju najavljenih infrastrukturnih projekata u godinama koje dolaze. Jovana Maksimović, Televizija Pink. Naš gost, Miroslav Čučković, predsednik gradske opštine Obrenovac. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Je sve spremno za sutra? S vaše strane? Jeste, osjećam se jako ponosno zato što je uključena rasveta i na petljama i na samom mostu. To je ono što je ostalo. To zaista izgleda grandiozno večeras. A dakle, deonica koja će svima značiti, naravno posebno žiteljima Obrenovca, ali u suštini koliko i za same privredne aktivnosti Obrenovca? Pa, znate šta, ja sam prisustvovao juče velikoj multimedijalnoj prezentaciji Ministarstva za građevinu i infrastrukturu i tu je prikazano apsolutno sve što je urađeno u Srbiji, uključujući ovaj naš autoput i mislim da je tim Zorana Mihajlović uradio jedan veliki posao i voleo bi da svi Beograđani, ukoliko mogu, do nedelje u Palati Srbije to pogledaju. Dobro, sada. Prilikom tog filma, odnosno prilikom te prezentacije, je prikazan i film gde su obični građani govorili šta za njih znači ne samo taj autoput, nego i svi kroz Srbiju i zaista spas, nada, budućnost, bolje sutra, san. To su bile reči koje su obični ljudi rekli i to je nešto što karakteriše i danas. A šta vama kažu građani Obrenovca? Upravo sve ove reči koje sam sad rekao. Nadu za bolje sutra, veće plate, veći broj radnih mesta, sveukupni napredak, bezbednost, brži dolazak u Beograd, više vremena sa svojim najmilijima. To je sve nešto što predstavlja ova deonica. I ono što je veoma bitno, u kojoj meri će uopšte otvaranje ove poslednje deonice rasteretiti ogromne gužve koje jesu, nažalost, bile realnost dok se nije završio ovaj deo i kilometarske kolone na putu Beograd-Obrenovac i to naravno sve izgradnjom autoputa Miloš Veliki. Prva stvar je važna, a to je da je od Obrenovca do Surčinske petlje potpuno besplatno. Znači, niko nema nikakav motiv da silazi sa autoputa pre nego što stigne u Surčin. Neće biti novih naplatnih rampi. Neće biti novih naplatnih rampi. Kada dođete do Surčinske petlje, ukoliko želite u stari deo Beograda, ukoliko želite ka Resniku, Ceraku, Čukarici, idete od Surčinske petlje ka Ostružnici 5 km i 700 metara, tada dolazite do duplih traka koji idu ka Adi Ciganli i ulazite u stari deo grada. Ukoliko želite na Novi Beograd, Zemun ili dalje ka Pančevu, vi idete levo na Surčinskoj petlji, posle 10 km dolazite do aerodroma Beograd i nakon toga ulazite pored Zmajeve pumpe i Sava centra u željeni deo grada. Mislim da su te dve rute, dok se ne izgradi ova poslednja deonica od Surčina do Jurija Gagarina, to je sledeće godine, alternative koje su potpuno dovoljne da se više niko ne pati
na Obrenovačkom putu kroz Barič i Umku. Tu je zato vas pitam, jesu vam rekli vaši Obrenovčani, konačno evo i nama je sad malo lakše i mi ćemo lakše dolaziti kući i putovati ovdje prolaziti. Pa da, ali ćemo podjednako koristiti i ovaj autoput za dolazak u Beograd, ali svakako će život meštana Barića, Umke i svih Obrenovčana koji tom trasom idu gradskim prevozom ka ili svojim kolima ka starom delu Beograda biti bez ovog opterećenja koje je danas, koje je bilo nekada u špicevima po 4-5 puta veće nego što je bilo pre. I dve petlje, naravno, o kojima smo i pričali, koje će moći da prime veliki broj vozila i sa koridora 10 i sa kojih još pravaca vi ste u suštini i naveli, navodi se nekih 8 pravaca sa kojih može da se doće. Pa evo, kuda god krenuli iz Obrenovca, direktno autopute možete i do Beča, možete i do Grčke, možete i do Bugarske granice i ne samo Obrenovčani, nego i svi građani koji dolaze iz zapadnog dela Srbije, posebno privreda i upravo ta protočnost privrede, razmena robe i kapitala će pružiti mogućnosti da naše komšije, kao što smo mi dobili fabriku Meita sa preko 3000 zaposlenih, najsavremenija automobilska fabrika koju proizvodi za Mercedes, Volkswagen, Audi, BMW, iste takve fabrike će očekivati i Surčin i druge opštine duž ovog koridora i u svakom slučaju ovaj preporod Srbije i mogućnost, zaista ova značajna je ova stvar koju je danas predsjednik Vučić pokrenuo, a to je da prestanemo sa promovisanjem stranih zemalja kao boljeg mesta za život naših građana i da ti autoputevi se iskoriste za povratak ljudi u Srbiji, oni koji su otišli, i za opstanak i izgradnju naše zemlje i naše domovine od strane nas koji smo tu. Od Čačka do aerodroma? Sat vremena, ali ako Čačani žele, oni mogu danas preko svog kraljevačkog aerodroma da dođu pre i brže. I to smo videli, ali do Beča. Sve se to vidi na ovoj multimedijalnoj prezentaciji i ja zaista bih voleo da je ljudi pogledaju. Tu se vidi i napredak železnice i aviosaobraćaj kao i putne infrastrukture. I samo za kraj da pomenemo i poslednju deonicu od Novog Beograda, odnosno do Surčina, kraj sledeće godine predviđen. Pa tu je potpisan ugovor istog dana kada je završen i ovaj deo, tako da tu su radovi pripremni u toku u smislu spremanja papirologije, eksproprijacije, isplate stanovništva i izgradnje te deonice. Ona je 7,8 km, nema nekih prepreka poput tunela i tako dalje, tako da će biti brže izgrađena, ali posebno se radujemo i u ovoj deonici ka Požegi, ka Crnoj Gori. Sutra u 11 sati svečano otvorenje, tako da, eto, imaćete vremena da se spremite. Kao tren će da prođe. Ja sam siguran da mnogi Obrenovčani neće ni spavati i čekamo predsjednika sutra da to svečano krene. Da ljudi dođu na slavu brzo i jednostavno. Hvala vam najljepše što ste bili naš gost večeras.